Biće ovo najhladnija zima u poslednjih 1000 godina, poručili su ruski, poljski i italijanski prognostičari. Da li je ova zima izuzetno hladna? Ne. Nama je hladno samo zato što su poslednjih godina zime bile relativno blage. Pre 30 godina temperature su u zimskim mesecima dostizale i do -20, dok je poslednje 2 godine prosečna temperatura iznosila 3 stepena. Da li hladnoća znači kraj klimatskih promena? Nikako. Nekoliko hladnih dana ne može zaustaviti globalno zagrevanje, jer temperatura na planeti Zemlji konstantno raste. Efekat staklene bašte ne možemo osetiti odmah. Ipak, kako vreme odmiče, sve ređe ćemo imati pravu ledenu zimu. Da li nas posle hladne zime čeka vrelo leto? Zemljoradnici kažu da. Ako je u januaru hladno i snežno, leto će biti ekstremno toplo. Ipak, u proseku na 10 hladnih zima dođe tek 6 vrelih leta, tako da ovo pravilo važi samo u 60% slučajeva. Kakve posljedice ostavlja hladna zima za sobom? Osim na ljude, utiče i na prirodu. Dugotrajni mraz ne odgovara između ostalog larvama krpelja, što znači da ih mnogo manje preživi do leta nego što je to bio slučaj proteklih godina. Ostaje da vidimo da li će krpelji pobediti ledene zime koje se u Srbiji očekuju za 30 do 50 godina.